evo sada nove osnove programa koje se uvode, mi smo jedan od prvih gradova, od septembra počinjemo sa radom novih osnova programa, baš na osnovu naših postignutih rezultata u radu. Naredne godine imat ćemo 6 meseci samo vremena za obuke. Šta to znači? Znači, od one radne knjige menjat će se radna knjiga, pa apsolutno ceo rad sa decom. Međutim, meni se to sviđa, da budem iskrena, jer mi idemo korak napred i sve što nalažu osnove programa, mi smo već krenuli da sa nekim stvarima da primenjujemo sa decom. Imamo veliki broj vaspitača sa 7. stepenom, što mnogo znači. Kolektiv se malo podmladio, isto je plus za nas. Imamo taj pristup holistički sa decom, uključujemo sve više roditelje u našem radu. Zašto sam ja, stvarno sam mislila da je dobro da uđem u eko program, jer on traži to uključenje roditelja u radu sa vaspitačem i sa decom, i to je bio jedan od lepih načina da bi privukli naše roditelje. A i sami znamo šta znači saradnja sa roditeljima. Vrlo značajna i bitna stvar da bi se napredovalo u radu sa decom. Kao što ja imam jednom nedeljno otvorena vrata, dan samo za roditelje. To se pokazalo dobrim i to će da i u buduće da se primenjuje, jer tu ja vidim da li su oni zadovoljni, da li imaju neke želje ili neke kritike, šta god, da je tu sam da se dogovaramo. I to je mnogo dobro.